Jeste, jeste. Kod nas je tradicija i već truba postoji u našoj porodici više od 100 godina. Prvo je svirao moj deda, pa onda moj isto deda, paradeda i tako dalje. Znači ujak, brat, stric, to su sve muzikanti u porodici. Pa naravno i ja sam krenuo sad da sviram. I vaše... Pa evo sad, već i on krenuo, to je moj sin, ovo je moj bratanac i on je isto krenuo sa svoje 5-6 godine i tako. Da li svirate muziku svaki dan? Ili? Da, da, da. Pa mi ovdje, znači, zavisimo od te muzike i sviramo skoro svaki dan, vežbamo sa orkestrom, ja naravno sam vežbam i to je to. Tako, znači mora da se vežba da bi postigao neki nivo, da budeš jedan najbolji trubač i da sviraš po Evropi i po Srbiji i svuda. Da sa vežbanjem sve donosiš i nagrade i uspeh svaki, to je to. Koliko vreme dnevno? Svaki dan? Pa dnevno, najmanje 3 sata, a od 3 sata pa neki put i po ceo dan kad je nešto stvarno teško za sviranje, da se uklopi i dođe skoro ceo dan da se to svira, da se vežba. Da, da, ovde sam rođen u Surdulici i moja porodica je ovde već dugo godina, mi smo se svi ovde rodili. U Surdulici i ovdje živim, u selo Zagužaj, da. Tu živimo sa, normalno sa mojom porodicom, sa ženom, sa decom, onda majka, otac, brat, snaja i deca, naravno. Tu smo. Thank you.
zavisimo od ove trube i ove kuće što su napravljene u ovo selo su napravljene od trube i naravno moja porodica živi od te trube, drugi posao ne radimo. Znači da. To je taj jedan posao koji najviše volimo i normalno taj posao i radimo. Muzika za mene znači sve. Ja živim za muziku. Zato što sam rođen uz muziku, moj otac je svirao, deda, kao što smo rekli, i muzika mi je ušla u krv. Ja bez muziku ne mogu, ja i kad spavam, ja sanjam muziku. Normalno i po neki put i sa trubom i spavam. Znači, da. Toliko je volim da stvarno, iskreno vam kažem to, truba je nešto za mene stvarno život. Znači, bez trube ne mogu. Vidite ovako, ja sam jedan izuzetni trubač koji je osvojio zadnjih 4 godina prve trube. Već evo, 58. sabor je ove godine. Do sada to niko nije osvojio, što sam ja osvojio. Znači, sad ću vam kažem, 2007. u kategoriji omladinac sam postao isto, znači prva truba Guče, 2009. sam ovde na ovom Vlasinskom letu proglašen za najboljeg trubača, onda u Guči 2009. prva truba, na Balkanskom takmičenju u Zaječaru sam postao kralj trubača Balkana, tu su bili orkestri sa celog Balkana i Evrope, tu smo između 15 orkestra mi pobedili, ja i moj orkestar, onda smo 2012. godine pobedili ovde u Surdulici, već to u kategoriji seniora, pa smo onda od 2014. Otišli u Guči i tada sam prvi put dobio u kategoriju seniora prvu trubu, to je jedna najveća nagrada što može da postoji u Guči, onda 2015. opet prva truba Guče, 2016. opet prva truba Guče i naravno prošle godine smo se takmičili sa majstorima trube i njih smo pobedili i sada smo već šampioni Guče, takav naziv imamo. Znači ove godine, evo 12. avgusta imamo svoj koncert u Guči, spremamo se, sa takmičenjem smo završili, što smo to hteli mi smo sve osvojili. I nema potrebe više za takmičenje. Na koncertima radimo naše numere, sviramo i neke poznate pesme koja publika voli. A što se tiče svadbe kod nas u Srbiji, mi sviramo naravno naše tradicionalne pesme, starogradske pesme, čočeci, kola, narodna i tako dalje. On živi tu. Ima neke numere koje su romske, a ima koje su i srpske muzike, srpska muzika, znači to sve zavisi ko kako šta želi da mu se odsvira i ko kakvu pesmu želi da... Nije to uopšte nikakav problem, da li je to bila romska pesma, turska, bugarska ili ne znam kakva, ljudi samo zahtevaju da ta pesma bude lepa, da to zvuči lepo i da možeš da uživaš u tu pesmu, a nije bitno kakva. U aprilu mesecu bili i maju u francuskoj na turneji. I da ti kažem iskreno, mi gde smo bili sa mojim orkestrom, mi smo ostavili baš ekstra utisak i svude nam je bilo lepo. Ne možemo sad da upišemo nešto gde je bilo ne znam kako, ali evo na Velkomen Ciganu u Seisan, tamo je stvarno dobar festival, jazz festival je ekstra, znači to su isto dobri ljudi,
dobro te dočekaju, sve znači u holu. Šta drugo da kažem, utisci su fenomenalni, uvek kad nas pozove mi ćemo da vrlo rado idemo tamo i da učestvujemo i da napravimo lepu muziku, da proveselimo francuski narod. Da nastavi moju karijeru i da bude još bolji trubač od mene, ja bi to želeo da on tako bude. I da osvoji ono što sam ja osvojio, još neke veće nagrade i da bude jedan najbolji trubač. Evo, ja ću da vam sviram nešto za kraj. Da, može. Pa, možeš da sviraš nešto. To je to. Hvala puno.